Hajdučke večeri, manifestacija koja se održava svake godine u Crnoj Bari na Vasinom šibu, čuvar je etnologije Mačve i viteških hajdučkih nadmetanja. Razlog je bio, svetsko prvenstvo je bilo, da li u Rimu ili ne znam nijakve. I možda je bilo 2-3 privatna televizora u Crnoj Bari. I moj starac. I ne znam, ja kažem 2-3. Onda sada bismo mi ostali mogli da gledamo. Jeli, kako da napravimo pare. I onda je nekom palo na pamet Belom Manojlu Miražićem. Kaže, mogli bi da organizujemo nešto kao hajdučko veče u crkvenom dvorištu, pa sad od tih ulaznica, od tih para, što sakupimo kupcu, i tačno je. Nakupili smo para i nešto nam je više ostalo, da smo mogli da kupimo televizor. I zbog toga smo mi organizovali to hajdučko veče. Posle je se uključio nešto opština, ova zajednica domova, Martini, kulturna umetnička društva i tako dalje, konjički klub sa fijakerima i mačvanska svadba i tako dalje. Daj Bože, ma drži dokud imaš sina. Daj Bože. Tako bi red bio. Ove godine venčao, dokud ne krštao. Tako je, daj Bože. Daj Bože. Ja mislim da je to u to vreme, posle Dragačeva, da je to bila najveća takva manifestacija u Srbiji. To je bilo preko 25-30 hiljada posetilaca na Vasinom šibu. Gospodine Paviću, vi ste pobednik na prvoj manifestaciji koja je održana 1966. godine, pa možete evo za naše gledalce podeliti deo utisaka po vašem sećanju? Obzirom na vreme, tad nije bilo tih, to je bilo prvo hajdučko veče, tu je se, što smo rekli, glasalo, a ne, nije se takmičilo. Obzirom da sam ja u tim godinama bio 30-im, bio tako lep kao ti, onda voda mene su izglasali, ali nije bilo te godine, nismo imali, tek smo posle uveli takmičarske discipline. Mogu da vas pitam, inače što se tiče posete, je bilo naroda, kako je to tad izgledalo? Da nije, to je bilo. U odnosu na sad, koja je razlika? U odnosu, mislim, kako smo prešli, pretpostavljamo na Vasin šib, tu je bilo po 25-30 hiljada gledalaca. Razlika je ogromna u poseti. Ali mi smo bili druga manifestacija u Srbiji, bili ispred nas Dragačevci i bilo hajdučko veče. Cela Srbija je radio i tako dalje,
pričalo o tome, to su bili intervjui, tu su dolazili novinari, tu je, kad je ovdje dolazio, došao onaj naš veliki sportski komentator, Radivoje Marković, sedeo sa nama i kaže, momci, ovo je ozbiljna rabota za vaše nejake ruke. Napisao je jedan divan članak u Politici i posle toga su valjda ljudi pročitali i tako dalje. Onda smo, to je uglavnom bilo, to smo mi amaterski drugari iskupili se i mi smo zalegli ako izgubimo svojim platama i tako. Posle je to opština preuzela i kad je prešlo to tamo, to je dobilo u ozbiljnosti daleko veće građanje glinenih golubova, pa bili ovi ribari pecali, pa bilo takmičenje u čamcima i tako dalje. Bilo je tu još nekih disciplina koje su ovako bile atraktivne. Crna Bara je bila cijela pokrivena autima. Cijela Crna Bara. Ti od onog raskršća, svi ovi šorevi i sokaci su bili parkirana, bila auta i parkiraju auto, idu peške tamo posla, nije se moglo, tamo bili samo ovi, što vam rekli, poslovni koji su za razliku sad koja je to razlika, to je, pa kad sam ja išao odavde, išao peške, doduše me nije bila daleko kuća, pa odem sa mojim drugovima, prijateljima i tako dalje, odemo peške, ne možemo da prođemo auto. Šta možete poručiti da našoj omladini koja posećuje i oni koji planiraju da nekada učestvuju kao takmičari? Pa i jednim i drugim bih preporučio prvo da pročitaju Hajduk Stanka roman. Mnogi od njih koji će biti večeras i koji dolaze u zadnjih nekoliko godina nisu ga pročitali. E kad bi oni pročitali, onda bi njima u duši, onda bi oni to drugačije shvatili, tu našu, pretpostavimo mačvansku, srpsku, ali da kažem mačvansku, tu tradiciju da si ponosan zato što si, pretpostavimo Mačvani, da si, ja sam Crnobarac, ja sam se ponosio s tim što sam Crnobarac. I mi smo malo i bili, uvijek smo bili nešto drugačiji u odnosu na ove ostale Mačvane i mačvanska sela. Mi smo se družili, mi kad se sjedimo u kafani, ako odemo u Bogaći, koliko je god nas Crnobaraca, mi svi sedimo za jednim stolom. 20 nas sedi za jednim stolom, viče se, piće. E to je, kažem, ali deca, ne samo crnobarska. Ja sam bio sekretar SIZ-a za prosvetu i kulturu i dobio sam na poklon Hajduk Stanka, roman sa posvetom i tako dalje, neko bilo novo izdanje. I da nateram moju decu da pročitaju i decu oko mene, da pročitaju. Ne čitaju oni sad, oni i ne znaju. Hvala vam na gostovanju.